žao, ali... ne mogu ja biti više ovdje dobro. Pa ne može nikome biti dobro. Kad nekom nije dobro. Niti ja mogu nekome nešto dobro učiniti, uraditi, niti meni može ko bilo šta dobro uraditi. Znači imam problema ovdje, imam probleme sa samim sobom, imam neke probleme na polju. Tražio sam pritisak na instrukcije da vidimo da on može nešto se riješi, ako ne može, kakva pravila postoje, kako važi da sve važi za mene. Ja ne bežim nikakve odgovornosti. Neke stvari su promijenjene u u zakonu, meni to pravi problem. Egzistencijalni, kad volio bi da pokušam s nekim, znači, iz produkcije, mimo kamera, mimo ovoga svega. Ali stvarno bi volio odmah da popričam s nekim, ako može, stvarno bi to znači. Veže se, imam veliki problem da ne pravim bez veze sebi veći problem. Da idem negdje nešto da... Kažu, ako smo... Uvijek postoje faze i krize. Nemam ja drvo, ni fazu, ni krizu. Znači, ovo nije faza, nije kriza, ovo su stvari koje mene, jednostavno, ja nemam ni s takim problem unutra. Ja imam problem sa samim sobom ovdje, što neke stvari mogu ili ne mogu da podnesem. Ja ne kažem da sam ja u pravu i da ja govorim da drugi ne valjaju da ja valjam, daleko od toga. Ali ja s tim problem, znači to je problem koji je nastao, sam ja bio ovdje, a taj problem je meni veliki, znači bitna mi je jako bitna stvar, ne, ako možda, kako mislim, ja radim 15 godina gdje radim, od zdravstvene knjižice do ne znam svega, znači sve ide preko mene, na neplaćeno sam došao ovdje, neplaćeno više ne može da se ovaj dešava, što je ukinuto. Sve ovo lepo, show, zabava, ali, znaš, da izgubim posao, izgubim sve zbog ovoga ovdje, a ja kad sam ulazio, rekli smo da znaš da će to moći, ovo se među vremenu promijenilo. Pritom je, zdravstveno sam jako loš, smršao sam preko 20 i nešto kila, osjećam se jako loše, imam probleme, ozbiljne probleme, znači zdravstveno, neću im tamo svaki dan da se žalim. I meni, ne kažem ja, sve meni ispoštovano, šta god sam ja tražio, vi ste meni ispoštovali. Ali jednostavno ne mogu da budem ovdje. Znači, ne mogu, milion jedan razlog, uopšte ne mogu, a povrh svega toga, uopšte mi se ne sviđaju neke druge stvari, za te stvari sam sam kriv. I, mislim, ne za te, za sve sam sam kriv. I ja sam spreman da, znači, odgovaram za sve svoje postupke, sam uvijek odgovaram za sve što sam u životu radio i časno stvari, to je sad ću, nikakav problem nije, samo ako ima mogućnost da postoji neko razumijevanje, neka ljudska strana. Hajde da pokušamo da ti popravimo raspoloženje zajedno. Drvce za tebe ima jedan tajni zadatak. Možda ako malo skreneš misli, možda ti bude lakše. Da li si za? Drvce, evo ako ne skrenete, znači priča sada. Ne da nisam za tajni zadatak, nisam znači da budem jedan sekund ovdje. Jutro sam pričao, prek ja sam pričao... Pokudite razumem, Miljane. Znači, stvarno mi je teško... Isto tako te molim da ti meni veruješ. Hajde da pokušamo da ti popravimo raspoloženje na ovaj način. Izvolimo. Tvoj tajni zadatak je sljedeći. Moraš pronaći i skupiti sve hemijske i obične olovke koje postoje u zadruzi. Kada ih skupiš i pronađeš, stavit ćeš ih na neko bezbedno mesto. Sve dok te drvo ponovo ne bude pozvalo. Pa ne, to mora da ovim... Niko to ne sme videti.
Ma ne mogu ja to delo, to da Ronda nima po stvarima i to još ovako nabrijem da me neko pita šta Ronda, što je problem u najavi. Najiskrenije ti kažem. Znači, najiskrenije ti kažem. Ja sad idem tamo da čačkam njima po stvarima, da jurcam kod Mihija tamo da uđem kod ovoga, kod ona, svi će provaliti šta radim. Loše mi je vrlo, znači loše mi je, baš mi je loše, znači ovo što mi nije dobro, znači imam, skuplja mi se još ovo, znači ajde dok sam imao ovdje te probleme, što ovdje sve šala zavlja, znači. Podsjetit ću te da je ovo jedna velika igra. Ovo je igra sa, kako sam ja skapirao, evo pričamo sad najiskrenije, ne znam iz kim priča šta, znači ja prijemam me neko sluša i grada, znači neki razuman čovjek. Ovo igra sa tuđim životima, na ovaj ili onaj način. Ne primaju svi ljudi isto neke stvari u životu. Ima ljudi koji su debelokošci, ima ljudi koji najmanja nepravda boli. Mina, to što mi govoriš, ja to znam. I upravo iz tog razloga na svakom od vas je da to prihvati kako želi. Drce samo smatra da je mnogo bolje po tebe da se igraš. Igrati se i biti nasmejan i vedar je uvek dobro. Meni drce nije do života, ne do igranja. Ako može mi ukapiraš. Evo isto to kažem. Potpuno sam te razumeo. Vjerujem mi da bi voleo... Više bi voleo što poginuo nego što bi to desilo. Evo, kunjem ti se u sve, pa smo to veli. Hoćeš da mi daš šansu drce tu da proba da ti pomognem? Kako? Da jurim ovolke? Reći. Svaki tajni zadatak ima vrednu nagradu. Ne sumnjam ja u to, ali sad razmišljam, dej, koji on su jutro svratili neke olovke, ne znam. Grce, znaš kad ne znam gde sam, brate, ne mogu, ne znam sad, ja... Ja da znam da ima neko, nikad mi nije problem da poknem, ne sam jebeš olovku, znači nije olovka problem. Znači, to mi je muka ovako, brate, ne mogu. Svaki sekund provedeno ovde, znači, me ubija. Jednostavno, ja sam mršao preko 20 nešto kila. Za 2 meseca i 7 dana. Ljudi koji obole od karcinoma ne mršaju toliko. Znači, samo da krepam ovde. Ne mogu da podnesem neke stvari. Plus napolju problem, plus... znači, vjeruješ da mi se ništa lepo ne dešava, od spavanja, od hrane, od... Drce te neće terati ni na šta. Ne kažem da me tera. Iz iskustva znam da će to biti dobro za tebe, ako ne želiš. I to je okej. Ja da budem ovdje, ja ću to probam da znaš, na tiskom. Hvala, Miljane. Hvala, Miljane. Možeš se vratiti u kuću.